U ovim danima krize u svetu, evo i kod nas u Zrenjaninu, svi politički akteri moraju da pokažu ozbiljnost. Ono što je činjenica je da postoje brojne partijske razlike i odnosi, konkretno u Zrenjaninu, Demokratske stranke, Srpske napredne stranke, Lige socijaldemokrata Vojvodine, ne smeju da budu toliko loši da građani ispaštaju. Zato smatram da je potrebno da svi politički akteri u našoj sredini pokažu visok nivo odgovornosti prema Zrenjaninu i da pokažemo građankama i građanima koji su glasali na prošlim izborima i koji će glasati na narednim izborima da političke razlike ne smeju da otežavaju život u Zrenjaninu. Mi imamo situaciju da trenutno odnos vlade Republike Srbije i vlade autonomne pokrajine Vojvodine nije sjajan. Mi možemo da mislimo o ovoj ili onoj vladi jedno ili drugo, ali građani ne smeju da ispaštaju. Zato je baš inicijativa koju sam i predložio da se formira Savet za razvoj Zrenjanina, ideja da pomognemo Zrenjaninu i da uključimo sve političke aktere koji se nalaze na pozicijama u vladi Republike Srbije, u vladi autonomne pokrajine Vojvodine, koji su poslanici u Skupštine Srbije ili poslanici u Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, a ima ih desetak, da sednu na jednom mestu i da praktično stvore lobby grupu. Lobby grupu za Zrenjanin da i u Beogradu i u Novom Sadu, sutra u Briselu, kod fondova Evropske unije lobiraju za Zrenjanin, na taj način praktično ono što je najvažnije otvaramo nova radna mesta, dovlačimo investitore i punimo budžet ovoga grada i olakšavamo život u ovoj sredini. Ono što je važno je da imamo informacije da je dosta političkih aktera podržalo ovu inicijativu i po društvenim mrežama se vidi da građani i predlažu dopunu u samoj odluci o formiranju saveta ako nekad i dođe pred Skupštinu grada Zrenjanina, nadam se da će uskoro doći, da i građani iz privrednog sektora, iz udruženja građana takođe budu tu i da oni takođe budu deo te lobby grupe. Znači, cilj je formirati lobby grupu za razvoj grada Zrenjanina i ja očekujem i u narednom periodu podršku.